se poštuje tradicija i ovako dobri ljudi koji su ostali u srcu ljudima da se poštuju i ja se radujem što toliko jak turnir će da bude danas i bit će to bez sumnje manifestacija šaha i mislim da svima će biti zadovoljstvo da se potopi u atmosferu turnira i tako da. Obrad igrao dugo, radio u Tigru, jedno vreme radio i u Sofiji. Radi se o jednom poznatom Piroćancu, ne samo po šahu, već i po poslu kojim se bavio. Vaš dolazak na neki način uveličava pa ovakav događaj. Hvala puno. Nadam se da igram dobro i da pokažem sve najbolje svoje igre, ali dobro, neće biti lako, mislim, konkurencija. Čuli ste, to je Damljanović, to je jest. Prošlogodišnji prvak. Da, vaši igrači su, mislim, tradicionalno jaki na Rapid i na Blitz, tako da bit će to zanimljiv turnir. Dobro, ali najvažnije je da ste ovde i da igrate. Ja bih rekao najvažnije u celoj priči je učestvovati, ali naravno ja vam želim uspjeh. Hvala. Hvala i dobrodošli u Pirot ponovno. Hvala.